Zar nije bolje prodati sve što je još ostalo? Prodati nakit, stvari, prodati kuću, sve, sve. Neka svet govori što hoće. Početi. Početi iz početka. Ti to ne razumeš. Sve moje odlazi. Thank you.
Spadnuše. Spadnuše. Zemlja je sad naša, a danas bez gotovine ništa. Nešto da vrati, nešto. Pravo je? Pravo je. Ako nije, a mi da pitamo sud, pa. Kako on kaže. Jest, pravo je. Treba i vama jedan put da svane. Jer Srbija slobodija ili nije? Tako je. Nije više kad ja tuži, kad ja sudi. Ma nemojte, ljudi, da grešimo dušu, da potežemo po sudu ženu koja je u nemaštini. Mali, donesi jedno li da bude tatli sud. Evo, oni su advokati, oni neka vam kažu koliko to košta. Jes, brate Tone, što jes, jes. Pa, kad i ti čekaš, poveli i mi da čekamo. A, hoće li onda se vrati? Pa neće valjda večito ostati u Turskoj. Pričekat ćemo malo. Vi njega znate, efendija je. Neće taj nikome ostati dužan. Meni je najviše, pa čutim. Žao mi je Sofke. Eto dorasle za udaju. I snaške to dore. Kao da sam im bio roda, ne sluga. Da nije tih prokletih para. Sve zlo tih para. Par. Pane. Ne treba toliko da se priča. Mita ima mnogo dugova. Ako svi navale, neće ništa ostati za nas. Bolje ovako tiho, sporazumno, kako daleko je ljudima iz čaršije.
Si sopke. A ja eto završila sve. Pa dan gubim. Ima li još sveta na vašu? Ima, Nano. De, sopke, de. Proći će to. Biće opet dobro. Hoće, Nano. Jasnaške! Jedva stigoh. Oni moji na selu. Uhvatili me tam, te ovo, te ono, nikad kraja. Ko li je to? Ne znam. Ete, pozdravio vas Efendi Mit i poručio da vam kažem da još ne može da dođe. I sve mu je dobro. Ako, ne mari. Možemo mi. Neka nam je samo on živ i zdrav. Nije istina, Hanumo. Nije mu dobro. Sofke, idi skuvaj kafu za gosta. Teško mu je, Hanmo. Tanko je stanje za nas. Često leba nema. Gladuje. Pričekaj do sutra. Kupit ću. Naći ću. Da poneseš. Če pričekam, Hanumo? Ako ne možeš danas, onda sutra. Ništa za to što ću ja da čekam. Čekat ću ja. Magdo!
do Aritonović i dovedi Toneta. Davno da ih prodam. I čujem, radiš i sa vinom. Ne mogu, Snaške. Ne mogu. Godine ne rodi. Pa su prazni. A bačve su dobre. Pa kako je Batamita? Čuje li se što? Jutros mi je dolazio trgovac. Zdravlja. Zamajla ga trgovina, pa ne može da dođe. Treba on da dođe. Ovako se više ne može. Ljudi traže svoje. Ubeđivao sam, ubeđivao, dosadilo. Godine su prošle. Traže svoje pare. Hoće da tuže. I meni je duže. Morat ću i ja da tužim. Ti znaš, on će platiti. Platit ćemo sve. I onda ima i druga stvar. Može doći do kazne. Batamita je raznim ljudima davao pod zakup ista imanja. To si ti to ne radio. Batamitin je potpis svuda. Moj ne. Nikada on nije pitao otkuda, kako pare. Njegov je potpis Snaške. Mora se platiti. Ne bih jali. On je hulja advokatske gone. Prete robijom. Robijom. Prodat ću kuću. Sve što je još ostalo. Mala je to Snaške, a bruka velika. Robija. Sam nanova, istinu voskresem. A od one naše stare rakije donese. Evo pangur. Ajde žuri, počet će da dolaze. Naške, došli su ovi iz sobine i
Mislim sovke. Hvala, dedo, što dođe. Kako što dođe? E, Todora, Todora. Nekada bi same vladike prvo dolazile u ovu kuću na čestitanje. E, Todora. E, pa šta mi radiš? Uđimaj, gospode. Dosta je. A neće. I ne vidim. I ne čujem. O, neće. A šta mi radi moj mit? Mitica moj. Živ li je? Zdrav li je? Kude je? Zdrav je, dedo. Juče slao Arnautina, nama poslao novaca, sovki, svile, ne može da dođe. Zakasao tamo u neku trgovinu. Pamtim još, mlađi Trifuno. Bio sam dete, ali pamtim. Čipcijama, sa čitluka, u Rataji i vodeničarima. Iz sobine bio je sve i sva. E, soke, soke. Tvoj pradeda karavola, kavoral. Beže trgovac. Do Carigrada i Soluna, čuven. Hajde, pope! Vreme je! Ubio sam! Nemoj ti... Ti je bila čeri... Niko.
došao. On je. On je. Sigurno je on. Magdo, zar je ona još uvek ovde? Ja, još, tu sam. Kuda bih ja gazao? Magdo. Spremaj, gosti da ne čekaju. Glava da padne, ali se reč ne poriče. Ne može da se porekne. Ja ti kažem, Efendi. Biće kako vranje ne vide. I ti da dođeš, Efendi. Ne mogu. Da bude kako treba, Efendisko.
Magdo, odvedi sovku kod tetkinih. Da tamo ostane. Dok svatovi ne dođu. Mama! Znaš šta je? Udajdiš se. Sve je svršeno. Zašto? Zašto? Zbog pana. Nema ni 12 godina. Sramota da presekom prosim, da budem anonim, probijaš, dosta, ni ja ne mogu više. Jer ti, sinko, Sovke, ne veruješ tatko, misliš da tata laže, čemu da te udam? Gracias.
Nisam znala. Nisam znala. Prigrlit ću tvoju glavu i pustit ću srce neka govori. Znam da neću biti žena onoga o kome sam celog života snegala. Znam da će moj muž, pa ma ko to bio, biti neko drugi, a ne ti, dragi. Sve jedno, dragi, ko će mi. Thank you.
će proći. Dan će svanuti. I svako će poći svojim putem. Sve jedno, dragi, ko će mi biti muž? Star ili mlad? Thank you.
bojnice Sovke. Tata će sve. Hvala. Sve kreš, tada je zastaju! Sve. Sve je okolito! A sve? Stari Hanove! I Hanove. I sve. Idi, donesi. Ono.
Ne ovamo. Prosti su. Pijani. Ako? Tato? Deda Mitre! I vi svi bre! Spremajte dar, jer evo snaška vašeg mate ide da vas dvori. Hoćeš, kome hoćeš, daj, rasipaj. Ali, jedno sam. Istinski voli sve nas. Volim, tato. Sve vas volim. Ama baš. Sve? Sve. Kuću. Tebe. Najviše tebe. Thank you.
Paraće! Idem ja ne. Da kažem ga za mami. Pusti me, pusti me da ide. Ne mogu. Svi! Ne, tato. Ne mogu više. Umorna sam. Ono bre, sviri. Kad se ludi i besni, Stojan zagleda u stamenu, ili grada pali, ili stamenu da uzme. Stamena kuka i moli, a on pust i besan Stojan odgovara. Stameno, čitko prolećno. Ubava moma, mori. Rodn nema. Marko, iako smo cigani, imamo dušu, ne može više.
Lazarica. Čuvali smo ga, Brejarsor, ti bar znaš kako da ga nismo čuvali. Ali od kad se sa svadbe vratio, kao da je htio da nas prevari. Tako je bio mek, niko mrđao u reč. Pa kako, bre, pusti se da ga ubiju. Ma bio je živ, nije znao za sebe, ali je bio živ. A ko je znao da će tako da uradi? Kad se vidio sam, pokidao pojase, rana se otvorila, krv bljunula, i eto, tako smrši se. Zašto? Zašto?
Joj je bolesna, Sofke, pa ako hoćeš da joj damo malo soli i brašna. Podaj, mamo, podaj. Pšenice da pospemo, prag da presećemo, kad već jedan put dođoste. Zar ste nas toliko željni? Kako si, tato? Tomčo, imam nešto s tobom. To hoćeš. Da za pare ja tebi na noge dođem. Ne znam, tata. Ne znam, Boga mi, ni za kakve pare. Znam ja. Znam da ona od tebe ne sme više pare da mi šalje. Ili bre njoj da zabranjuješ. Sofka. Pare. Nisam to znao, tato. Zar da mi nije onaj tvoj otac obećao pare? Zar bi ja za tebe, pesavek jedan, dao svoju kćer? Tato, bre. Ne tako. Ne to, bre. Ko si ti? Šta si ti? Krpić jedan. Zaljak. Daj pare, daj! Sa zlatom, ginulo se bre. E, sada pokojni gazda. Čuti, brešiću, bolje uđi, ogrej se. Godinama je gledam,
kako skapava tu. Tomca je muči, bije, suje iz ubija, a ona, sopka, trpi. Sinata ni da ja ukne. Ora, niko ne razume te tvoje priče. Zašto ostate? Zašto ne ode sa nikjenim ocem? Da pokaže da je jača, jača od